Dobar dan vam želim, poštovana publiko. Često su uspomene i sećanja tačnije od stvarnosti. Život možda i nije ono što se desilo, već ono čega se sećamo i kako se toga sećamo. U život jedne škole utkani su životi i sećanja na odrastanje i bezbroj priča iz školskih klupa generacije i generacije učenika. U život jedne škole utkani su i životi onih koji su se bavili i bave se jednom divnom profesijom u kojoj se sporije stari. Jer raditi sa decom znači uvek biti u mislima mladosti, kreativno živeti, štrčati, ne bojati se istosti. U život jedne škole utkani su i životi onih velikih i malih ljudi, kojima je ona darovala ljubav, a oni njoj govor pun hvale, rečitosti, neprolaznosti. I svi učenici, direktori, sekretari, pedagozi, psiholozi i svi oni koji ne nose dnevnik pre nas i svi mi danas, gradimo ovu školu entuzijazmom i ljubavlju. Jedinim materijalom koji ne propada i ne nestaje, koji se umnožava upravo kada se deli. Za našu školu kažu da je dobra, a nema dobre škole bez dobrih profesora. I nema dobrih profesora bez dobrih učenika. Zbog svih nas u njoj i nje u nama, zbog svih onih koji su je nekada gradili i onih koji su fizički nestali, zbog svih nas koji je danas gradimo i zbog onih koji će nastati tamo gde smo mi stali, mi moramo da kažemo da smo bili i da jesmo, moramo da pričamo. Jer priča čuva od zaborava. No ne brinite. Mi smo dobri pripovedači. Uvek nadahnuti, energični, svestrani i mladi. Tek nam je 52. rođendan. Nadživet ćemo i ova nepredvidiva i nestalna vremena koja sve stvari umanjuju. Znamo, reći ćete, čovek ne može da bira vreme u kojem će se roditi, ni gde će se roditi, niti prilike i okolnosti u kojima će živeti. To ne zavisi od nas. Ali ono što zavisi od nas i što se očekuje od nas jeste da budemo ljudi uvek i svuda. U svim prilikama i u svim okolnostima. Da nas takvima prepoznaju preci i upoznaju savremenici. Da vreme beležimo mi, a ne ono nas. Proteklu godinu, proteklo vreme, mi jesmo beležili. U mnogo čemu je naše ime. U tom imenu smo svi mi. O njemu vam i sada govorimo. O njemu će vam govoriti i direktor naše škole, Vesna Marinković. Dame i gospodo, dobar dan. Dobro nam došli. Imam izuzetnu čast, zadovoljstvo i privilegiju što mogu da vas pozdravim sa ovog mesta, što sam deo velike porodice učenika i profesora koji su više od 5 decenija gradili, razvijali i ulagali ogroman trud i znanje u vaspitanje i obrazovanje divnih mladih ljudi, pripremali ih za dalje školovanje, za budući život, da budu uspešni, stručni, vredni pažnje i poštovanja. Dovoljna je činjenica što ste danas sa nama, da nas uverite da smo vam važni, da smo uspeli, da trajemo, da smo i dalje usmereni ka stvaranju još većih uspeha, ka postizanju još boljih rezultata. Zbog toga mi je zadovoljstvo da mogu da pozdravim naše goste, sve drage prijatelje naše škole. Pozdravljam ovom prilikom predsednika opštine Brus, gospodina Slobodana Vidojevića i njegove saradnike. Pozdravljam načelnika školske uprave, gospodina Zorana Askovića, koji je takođe danas sa nama sa svojom saradnicom. Naše drage kolege i učenike iz srednje škole Aco Ruskovski iz Berova.
direktore srednjih i osnovnih škola i njihove saradnike koji su danas sa nama, direktora hemijske škole iz Kruševca, direktora srednje škole Sveti Trifun iz Aleksandrovca, direktorku ugostiteljsko-turističke škole sa domom učenika iz Vrnjačke Banje, direktorku osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj i da vam poželim dobrodošlicu. Jako nam je drago da ste danas sa nama. Takođe pozdravljam direktore ustanova i javnih preduzeća naše opštine, članovi školskog odbora i saveta roditelja, naše sponzore koji su nam velika podrška u situacijama kada nam je pomoć neophodna. Naravno, drage penzionere, drage kolege, roditelje i sve učenike. Dobrodošlicu želim i direktorima radiotelevizije Brus i Kulturnog centra i njihovim saradnicima i ujedno zahvaljujem na svesrdnoj pomoći i dobroj saradnji. Dobro nam došli. Činimo sve što možemo da unapredimo nastavu i celokupni rad naše škole, što uopšte nije lako u ovom vremenu u kome se suočavamo sa mnogim teškoćama. Uspeli smo ipak da realizujemo projekat vezan za nabavku školskog nameštaja kojim ćemo opremiti 8 učionica opšte namene u iznosu od 1.000.000 dinara od Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Odobren nam je projekat za sanaciju krova, slačionica i mokrih čvorova hale sportova u iznosu od 50.500 eura iz zajma Evropske investicione banke, a preko Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Očekujemo takođe pozitivan odgovor Ministarstva energetike o odobrenju projekta energetske efikasnosti koji je za našu školu na osnovu kriterijuma podnela opština Brus. Ipak, ništa ne može da nas usreći više od uspeha naših učenika na pojedinačnim i ekipnim takmičenjima iz mnogih predmeta, od činjenice da visok procenat učenika upisuje fakultete i to na budžetu. Izuzetno angažovanje naši učenici i profesori pokazuju i u van nastavnim aktivnostima i humanitarnim akcijama i manifestacijama. Naši učenici su dobri ljudi pre svega. Profesori su im posvećeni, kada neki problem treba da reše, talentovani su sportisti, glumci, novinari, pevači i muzičari. Pomažu bolesnima kroz brojne humanitarne akcije dobrovoljni davaoci krvi. Pišu i realizuju projekte u okviru učeničkog parlamenta, brinu o uređenju dvorišta i mnogo čega još. Da li možemo više? Naravno, da. Podstičemo jedni druge da ni jedan cilj nije nedostižan, da timskim radom, dobrim idejama, jasnim planovima možemo da realizujemo sve što zamislimo. Naravno, ne možemo sami. Potrebna nam je snažna podrška lokalne samouprave, ministarstva, prosvete, donatora i svih onih kojima je do škole i obrazovanja stalo. Zahvaljujem se još jednom svima što ste danas sa nama i ujedno želim svim zaposlenima i učenicima srećan dan škole. Hvala vam. Pojedinac u ovakvim danima teško opstaje. Mora da ima jake saradnike, jake zaštitnike. I mi ih imamo. Nama najvažniji i najjači saradnik i saveznik jeste naša opština. U njeno ime obratit će vam se predsednik Slobodan Vidojević. Dame i gospodo, poštovani prijatelji, velika mi je čast i zadovoljstvo da mogu u ime opštine Brus i u svoje lično ime da pozdravim ovde prisutne goste, posebno načelnika školske uprave, da pozdravim profesore i đake iz bratske nam opštine Berova, da pozdravim
direktore, profesore, nastavnike iz škola Rasinskog okruga, da pozdravim roditelje i učenike i da pozdravim direktora naše srednje škole. I do sad smo se trudili, a mislim da nas obavezuju rezultati ove škole, da još veće napore uložimo i pomognemo i stvorimo uslove za bolji rad ove škole. I ja sam đak srednje škole u Brusu i mislim da je ova škola dala izvanredne rezultate, dala dobre ljude, dala dobre stručnjake. I to nas obavezuje da moramo i dalje da ulažemo. Direktorica je pomenula neke projekte, mislim da to nije dovoljno, da moramo još više napora da uložimo kao opština, kao lokalna zajednica da pomognemo ovu školu. U to ime, srećan vam dan škole, srećan vam 52. rođendan i još jednom hvala vam što smo gosti danas kod vas. I dalje postoje ljudi koji prate našu kreativnost, koji vrednuju naše ideje i savjetuju kako da ih ostvarimo, koji pomažu da naš vaspitno-obrazovni rad dosegne najviši nivo, koji jesu naši prijatelji. Njih je uvek dobro imati uza sebe. Jedan od njih je i gospodin Zoran Asković, načelnik školske uprave. Poštovani predsjedniče opštine, uvažena direktorko, dragi kolege, direktori i nastavnici ove škole, učenici ove škole, škole iz Berova i nastavnici, svi prisutni u sali, u ime Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Republike Srbije, u ime školske uprave i u svoje lično ime, želim da vam čestitam dan škole. Kao što reče direktorka kada je govorila, da visok broj učenika ove škole upisuje fakultete, meni je drago i šta bih samo poželeo svim učenicima, da kad upišu i završe te fakultete, da dođu u Brus i da ga grade onako kako oni žele i da naprave društvo kakvo oni žele. Još jednom vam čestitam 52. dan škole i želim vam da se lepo provedete posle ovog skupa. Hvala. Molim predstavnika srednje škole Aco Ruskovski iz Berova da se obrati. Dobar den, bi sakal od imeto na gimnazijata Aco Ruskovski od Berovo i od svoje lično ime, да го честитам 51-виот роден ден на училиштето Пријател од Берово. Ја молам директорката да го прими мојот поклон. Njihov rad i njihovi rezultati moraju biti pomenuti i nagrađeni. Po njima su nas protekle godine pominjali širom zemlje. Oni su doprineli jačem ugledu škole. Zato hoćemo da ih danas i vi pozdravite, a mi da im poželimo još veći uspeh i da ih nagradimo. Ja ću pročitati imena onih koji su nagrađeni, a molim one koji su prozvani da priđu na scenu i da naravno prime nagrade. Pa da počnemo. Matejić Miloš, 3. mesto na republičkom takmičenju iz istorije. I profesor Mladenović Marina.
da ove godine budeš državni prvak. Bozoljac Danijela, četvrto mesto na republičkom takmičenju iz osnova ekonomije. I profesor Dačković Lidija. Božanović Miladin, učešće na republičkom takmičenju iz poslovne ekonomije i računovodstva. Marijana Marjanović, drugo mesto na okružnom takmičenju, književna olimpijada i plasmanu na republičko takmičenje. I profesor Ljubiša Krasić. Marinković Ljubica, za učešće na finalnom takmičenju u frankofonoj pesmi, profesor Vidojević Zorica i prvo mesto na opštinskom takmičenju recitatora i plasmanu na okružno takmičenje, profesor Danica Miljković. Simonović Radomir, za učešće na regionalnom takmičenju iz biologije. I profesor Gordana Tatić. Pavlović Saška takođe dobija zahvalnicu za učešće na regionalnom takmičenju iz biologije, a profesorica će primiti nagradu u njeno ime. Milosavljević Aleksa, za učešće na regionalnom takmičenju iz engleskog jezika. Profesor Kristina Starinac Čolić. A takođe Milosavljević Aleksa dobija i zahvalnicu za učešće na regionalnom takmičenju iz sociologije, profesor Miladinović Snežana. Jovanović Nataša, za učešće na regionalnom takmičenju u frankofonoj pesmi. A njen profesor je Popović Ivana. Sledeća zahvalnica ide dramskom studiju srednje škole u Brusu za izuzetan doprinos i ostvarene rezultate u domenu kulture. Zahvalnicu će primiti Aljoša Đilić.
dramski studio čine i Jovana Janić, Stefan Knežević, Nina Živković, Jovana Pavlović, Jovan Arsić, Joviša Janić i Đorđe Jovanović. I naravno profesor Ljubiša Krasić. Sledeća zahvalnica ide Aleksandru Stefanoviću za izuzetan doprinos. Za izuzetan doprinos u izradi školskog sajta. Učenici odeljenja 4.1 za izuzetan doprinos humanitarnom radu dobijaju zahvalnicu. Zahvalnicu će primiti Aleksa Milosavljević. Dobar dan svima. Želeo bih da se zahvalim u ime cijelog odeljenja i nadam se da smo ovim činom pomoći Stefanu i Milani malo podigli svest zajednice o opakim bolestima koje oduzimaju previše života i nadam se da ćemo pomoći još više ovakvih humanitarnih akcija, ali nadam se da neće biti dosta povoda, već da će preobrađivati zdravlje i pozitivne energije. Hvala. I oni su bili deo naše škole. I oni su beležili vreme radeći u njoj. Ovaj dan služi i za ta sećanja. Ovaj dan nam kaže da ih ne zaboravljamo. Oni su tu i mi ih pozivamo da prime ove poklone kao simbol činjenice da sećanje na dobre ljude ne blede. Pozivam Ljubisava Matića da primi zahvalnicu. I poklon. Molim vas jedan veliki aplauz. A sada ćemo nastaviti sa programom. On postoji dosta dugo. Deo je svake predstave i proslave. Neguje i razvija još jedan od talenata naših učenika. Dok ste još u dobrom raspoloženju, čujte naš hor i pesmu u njihovom izvođenju Za milion godina i Jovanu Jovanke. Ovo je bila pesma Preleteše ptice i lastavice, a sada ćete čuti Jovanu Jovanke.
Na jučerašnjem takmičenju iz recitovanja oni su osvojili drugo i treće mesto i predstavljaće naš grad i našu školu 4. aprila na okružnoj smotri u Trsteniku. Čućete Minu Pavlović i Jovišu Janića. Miroslav Antić, kroj. Ukrašću tvoju senku, obući je na sebe i pokazivati svima. Bićeš moj način odevanja, svega nežnog i tajnog, pa i onda, kada dotraješ iskrzanu i zbledelu, neću te sa sebe skidati. Na meni ćeš se raspasti. Jer ti si jedini način da sakrijem golotinje ove detinje duše i da se više ne stidim pred biljem i pred pticama. Na poderanim mestima zajedno ćemo plakati. Zašivaću te vetru. Posle ću, znam, pobrkati moju kožu s tvojom. Ne znam da li me shvataš. To nije prožimanje. To je umivanje tobom. Ljubav je čišćenje nekim. Ljubav je nečiji miris sav izatkan po nama. Tetoviranje mašta. Evo, silazi sumrak i svet postaje hladniji. Ti si moj način toplog. Obući ću te na sebe, da se ovako po kipeu ne prehladim od sudeni svog straha i samoće. Znam, mora biti da je tako. Nikada se nismo sreli, nas dvoje. A se tražimo podjednako u sreće njene, a i sreće moje. Pijena kiša šiba i mlati, vrbama vetar čupa kose. Kuću u koji grad da svratim, dan je niz mutna polja prosut. U caram svetom dva prazna oka, zurim u lica prolaznika, koga da pitam, gladan i mokar. Zašto se nismo sreli nikad? Ili već je trebalo samo korak? Možda je sasvim do mene došla, a ja u krčmu svratio gorak, a ona ne znajući prošla. Ne znam, ceo svet smo obišli, u žudnji ludoj, podjednakoj, a za korak se mi mojišli. Da, mora da je tako. Hajde još jednom da čujemo onu najavu od malo pre. On postoji dosta dugo. Deo je svake predstave i proslave, nego je i razvija još jedan od talenata naših učenika. Dok ste još u dobrom raspoloženju, čujte i naš hor i pesmu o njihovom izvođenju za milion godina. Thank you.
Njihovi glasovi nose i savremeni trenutak i beleže tradiciju. Lepota je u pesmi. Retke su prilike kada lepota može da se sluša. Čućete Ljubicu Marinković koja će pevati pesmu Pukni zoro i Emiliju Milosavljević i Natašu Jovanović koja će pevati pesmu Stay od Rijane. Odneo ih boj,
you're the broken one, but I'm the only one who needed saving. 'Cause when you never see the light, it's hard to know which one of us is caving. You're really sharp, how to feel about it. Something in the way you move makes me feel like I can't live without you. And it takes me all the way. I want you to stay. Pre smo čuli drugo i treće mesto sa jučerašnjeg takmičara recitatora. A sada ćemo čuti Ljubicu Marinković koja je osvojila prvo mesto. Ja... Ti Božija Srbija, izjavljujem dragovoljno kroz lance i žicu, pred svedocima silom, mukom i nepravdom, da sam kriva i da priznajem krivicu. Kriva sam što sam neko, a ne niko i netko. Kriva sam što u doba opšteg srbobrsta idem u pravoslavnu crkvu, do duše poretko i što se krstim ovako, s tri prsta. Kriva sam što jesam, a treba da nisam. Kriva sam odavno što stojim uspravno i gledam u nebo umesto u travu. Kriva sam što se drznuh protiv krivde. Kriva sam što opet slavim svoju krsnu slavu. Kriva sam što pišem i čitam ćirilicom. Kriva sam i da završim se najvećom krivicom pre nego što se zacenim od smeha. Kriva sam tvrdoglavka što sam pravoslavka i svetosavka i što ne verujem u sveti zločin i oprost od greha. Kriva sam i grešna dakle što postojim. I kad već postojim i još drsko stojim što bar ne priznam da ne postojim. Ako to priznam da sačuvam glavu, izgubit ću časni krst i krsnu slavu. Ako ne priznam, crno mi se piše, ceo svet će na moju zemlju da kidiše. Rulje bivših ljudi, lopova i golja, čopori robota i drugih monstruma kidisat će na moje voćnjake i polja i na moje bele kuće pored ruma, oko kojih, kao najlepše od dive, cvetaju trešnje, jabuke i šljive. Moja ružna slika ozarena lika koju umnožavate u večer i jutra, to je slika vaše svesti i podsvesti. To nisam ja spolja, to ste vi iznutra. Šta će ovde džihadije, Ameri, krstaši koji nam čereče sinove i kćeri? Mora da su čule belosvetske bande da imamo zlatna srca pa ih vade, da ih presade u sopstvene grudi, ne bi li oni bili ljudi. Ja se ne plašim smrti, crne, duge, već ropskog života i bolesti duge. Smrt je česta pojava među nama Srbima, kao što su proleće, leto, jesen i zima. I nije strašnija pogotovo danju od poplave, suše, zemljotresa, mraza, kad je čovek sretni na svome imanju, okađene duše i svetla obraza. Zlonamirnici, siti i maniti, sve mi zabraniste u rođenoj kući. Al ne može mi niko zabraniti da se smejem i da pevam umirući, a to se vama više ne događa ni kad svadbujete, ni kad vam se rađa. Poštedite me koca i konopca i razapnite na vrhu planina kao vaši praoci što su mog praoca Isusa Hrista Nazarećanina. Ja ću da gledam,
a vi zažmurite. Inače će vam se oči rasprsnuti od sjaja mog lica. Samo požurite, što pre me razapnete, pre ću vaskrsnuti. Od skora i mi imamo bend koji nosi naziv Vremeplov. Ljubav prema muzici biće raširena među vas u ovom trenutku. Šta da vam kažem, uživajte u dobrim vibracijama. Ovaj krug sam smislio, ovaj krug sam stvorio. Ovaj krug sam razbio, vetar rasuo. Vetar misli, vetar zna, sve što znamo ti i ja. On me voli, on me nosi, on me razbija. Aha, aha. Kao da sam umoran i kao da sam star. Kao da je dosadno i suviše da znam. Ovaj krug sam skupio i opet sklopio. On me voli, on me nosi, on mi oprašta. Aha, aha. Aha. Kao ne, i kao da, i kao zabrana, i kao dozvola, i kao ne, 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 i kao da, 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 i kao zabava, i kao dosada. Ovaj krug sam stvorio, ovaj krug sam razbio, u vetar rasuo. Vetar misli, vetar zna, sve što znamo ti i ja. On me voli, on me nosi, on me razbija. Aha, aha. Da, i kao zabrana, i kao dozvola, i kao ne, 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 i kao da, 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 i kao zabava, i kao dosada. Rođeni su 15. novembra 2012. godine. Život predstavljaju svetu onako kako ga oni vide. Kažu da na sceni ne glume život, već ga žive. Ne priznaju stereotipe i nekreativnost. Stvorili su veri cool tipa Gvozdena Jovanovića i sa njim proputovali Srbiju i bili nagrađeni na Fedraru.
Svoj talenac su stavili u humanitarne svrhe i pomogli Miljani Miljušević iz Ripnja kod Beograda i Stefanu Vukojičiću iz Igroša. Sada se useljavaju u zajedničku gajbu. Svi su zajedno. Živeli životare, vidjet ćete. Oni su u dramski studio. Inače, u nedelju 30. marta putuju za Kragujevac na 18. pozorišne susrete učenika Gimnazije Srbije. Prošli su zvaničnu selekciju i ušli u takmičarski deo. Poželimo im svaki uspeh jer su zaslužili to. I da, kad se vrate već narednog petka, 4. aprila u 20 sati, uselit će se u zajedničku gajbu. Kako? Dođite i vidjet ćete. Njima neće biti smešno, ali vama uživajte. Motulja jedna, za malo me uneupi. Zar i vas? Kako zar i mene? Pa, jeste i vi izjavili ljubav? Ljubav? Obukli ste se dugi ne boje. Kakvu ljubav? Dala da mu bije za to što sam se uselila kroz prozor. Motulja jedna, ja sam slaba žena. Nemojte, nemojte. Pa nema ti brige dok smo tu Miša i ja. Evo, evo, Miša se javlja da vam bude vaš lični bodyguard. Stvarno, Mišo? A? Sam ti rekao, nije ona biti Houston. Da. E, Mišo, hvala. Sad će vama tetka Polo skuva jednu čistu kaficu. Čistu. Može. Znate ono poslednji put kad ste mi gledali u šolju? Aha. Ja, Pepi, niste meni sve pogodili. Pa, bratno, mali, nikad ni za dlaku. Sad će jedna čista kafica. Ajde, ajde. Ja, bre, Pepi, poslala prolazna soba. Svako nju ulazi kako hoće. Ja, umjesto prvo da pogledam u plan, ja se odmah uselio. Da sam se ja osvestio, drugi se već instalirao. Čuti tu, prolazna ne prolazna, ali opet soba je. A ja, prvi došao, prvi gledao u plan, prvi birao i šta u boku patilo. Ceo život sam bežao od poljski WC, sad opet u kupatilo. Sutra mora da se lim krevet, hoće ljudi da instaliraju kadu. Pa dobro, šta ćeš sad? Slušaj, imam plan. Došao juče poštar, donao neku kartu za tetka Polu. Ja onako mahinalno otvorio i slušaj šta piše. Čekaj, ti si zadržao kartu? Aha. Pa nema smisla, Pepi. Pa ko kaže da ima? Slušaj. Draga tetka, dobila sam tvoje pismo i presrećna sam da si uspela da mi sačuvaš tu devojačku sobu. Ja dolazi za 2 do 3 dana, pazi da ti koga ne usele, mnogo te voli Lula. Lula? Odakle je ta karta? Iz Kovina. Jao, bre, Pepi, pa Lula je moja bivša devojka. Juri me već godinu i po dana. Sve će mi pokvariti sa ljubim. Ma možda nije to ta Lula. Ma jeste, položaj mi rukopis. Jeli, Mišo? Aha! Aha! Pa ti se dopisuješ sa devojkama, a? A kako je prezime? Prezime? Pa, prezime ti je kod nje variabilni deo. Kako variabilni? Pa tako lepo. Često ga menja. Za posljednjih godina i pol dana, 2 puta sudala i 2 puta se razvela. Čekaj! Šta? Kako se zove otac? Dušan. A majka? Lena. Iz Kovina? Ma ja, brat, iz Kruševca, nego je sad kod nekih rođaka u Kovinu. Evo kafica! Evo kafica! Hvala, te to pove, izvolite, sedite. Sedite. Izvolite. Čekaj, tamo, što ti? Izvolite, tetka Polo. Sedi, bre. Izvoli, Mišo. Izvoli, Pepi. Uzmi, uzmi. Pa, kako ste vi, tetka Polo? Ja, nisam dobro. Reumatizam me pritegao, evo već 3. dan. A nije ni čudo, nisu nam stavili ni vrata, ni prozore. Pa tuva sa svih strana. Pojavila mi se voda u levoj čašici. A čudo ne pijete iz čaše? U kolenu, Pepi, u kolenu. A, pa i mene je do duše steglo s ove moje leve strane. Ne mogu ni da kažem. Evo čujete. Zar i vas? Pa da, ali ne još dugo. Uskoro se selim. Stvarno? A gde? Pa znate, to je jedna komforna soba, odnosno parno grejanje, u kupatilu kupaća kabina. Ako, Pepi, ako. Pa ne da živite u kupatilu. Hladno ja i svaki čas vas podižemo. A kad se selite? Sutra. Sutra? Pa da. Ja, Pepi, pa ko će meni da gleda u šolju? E, pa šta će? Tetka Polo, a
da vama ja još jednom pogledam na koprošnju. Ajde, vidi što lepa šolja. U babi. I ja, tetka Pol, vama kao već treći dan nešto nije dobro. Ja ti kažem da pogađa, ja ti kažem. Imali ste jutros neku prepirku u kući? Malo pre sam se svađala s gospanatom, a već u pisanu šolju. Jo, ja, tetka Pol, šta je? Stambena inspekcija da vratima. U meni, ja. Zbog neke devoječke sobe, šta li je? Uselit će vam nekog i platit ćete kaznu. Kaznu? Koliko? Pa da prebrojim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9 i ove 2 od 10. 110 evra. Ja, koliko? 110 evra, to vam je po današnjem kursu. Mišo, koliko je današnji kurs? 115 dinara. 115, 110, 150, to vam je 12.650 dinara. Ko svinja od 80 kilo? Ja, meni, šta ću ja sad? Ništa, šta ćete? Pa ja tas, to je, uselit će vam nekog i platit ćete kaznu, svakako. To je prazna soba. A, Pepi, pa to nije prazna soba. Sutra dolazi moja rođak iz Kovina. A, pa to je ova vizija, ovdje vidite, ova vizija ovdje što vam okrenula leđa i što drži mačka pod ruku. Mačak? Mačak je rđav znak. Sigurno se udala. A, nije, ona se razvela po drugi put. Ma, udala se po treći put. Odakle vi to znate? Pa, Lula Tacićeva. Jeste. Otac Dušan? Da. Majka Lena? Lena. Plavokosa onako, času lako, času... Farba se, farba se. Juče sam je video prošla s mužem iz ulicu. S mužem? Aha. Kako s mužem kad se razvela? Pa, vjerovatno je to taj mačak. Mislim, šta je sad sudbina? Njega zovu Mima Mačak. Mi? Iz Mladenovca? E, jeste. Stojan u svima? Jeste, pa i Stojan juče je bio s njima. Stojan? Aha. Stojan je umro pre dve godine. Od kad je Stojan? Ma šta kažete? A šta mu je to trebalo, majko? I bre, gde sam ja otišao? Pa lomu očuh. Pa, očuh? Očuh. I on se zove Stojan? Ma i on, i brat mu se zove Stojan, i snajki se krva, i svi u familiji mu se zovu Stojan. Malo građanština najobičnija. I Lula meni da najavi da se udala. E pa to za to što ova familija od ovog Mine Mačka, on je onako mnogo fin neki. Pa da i vi ne brukate. I ja da ih brukam, i ja! Zar je kod mene sve same elite dolazile na ručak? Ministri su bili kod mene na ručku, ja da ih brukam. Što mene to nervira? A svake treće nedelje je bio glavom i bradom sam mitropolit. Ja sam slaba žena. Nemojte, tetka Polo, nemojte. Šta radiš to? Šta ti je prebiš da obrađujem bolje nego Francuz? Ajte, ajte, gili, gili, bu, bu, bu. Pa šta ćete, šta ćete? Takav je život. Vi njoj čuvate sobu, a ona udala se. Pa ona sad ima komforan stan u centru grada. Pa šta ću ja sa mojom sobom? Pa ništa, usalit će vam nekog i platit ćete kaznu. Kaznu? A, kad bi našli nekog da se useli? Ej, sad kad bi našli. Al koga ti da nađeš da ga useliš u praznu sobu? Ajde, koga? Peti sine, uselite se vi! Ma ne dolazim, sad čuvaj bolje. Peti sine, molim! Ajde, tetka Polo, ja da ostavim svoj komfor na novi stan od ozgo parno grejanje kupaće... Ja, molim vas, peti, tetka Polo, ja vas volim kao da ste mi rođena majča. Al, ne mogu spaviti. Ali, Peti, ospasite se sobu, Peti, molim! Dobro, dobro, ajde, brže, pospisak te naravno da si prvi kao špasvar, brže! Ovde sekunde obučuju! I? Šta ćeš gradić kada se Lula useli? Ma, bitno da se brat ubaci unutra, poslije ćemo lako. Pa ti nisi ne dao malo nepošteno što si uradio? Šta je sad? Pa ovo ste tka Polo. Slušaj ti, kad se neko ilegalno useli u stan i to kroz prozor, redje i se lako da mu mazneš bar devoječku sobu. To s moralom nema nikakve veze. Pa se čekaj. Uostalom, ti si ovdje moralni saučesnik i diži se da mi pomogneš da iznesemo krevet. Ajde, polazi!
Pridružite nam se 4. aprila kako biste saznali nastavak ove uzbudljive priče. I za kraj, šta drugo reći? Dođite nam i sledeće godine. Prijatno večer. Kvalitet nastavnog rada najbolje se vidi na učeničkim takmičenjima. Evo, nedavno je bila književna olimpijada u Kruševcu, gde su postignuti zapaženi rezultati učenika srednje škole iz Brusa. Za ovo takmičenje učenicu ove srednje škole pripremao je profesor Ljubiša Krasić. Pa evo prvo njega da čujemo šta on kaže. Pa ovako, književna olimpijada je počela da se održava prošle godine. Nažalost, mi smo dobili prošle godine kasno to obaveštenje, tako da i nismo imali dovoljno vremena da pripremimo svoje učenike. Od ove godine mi krećemo da učestvujemo i na ovom takmičenju svojim učenicima i evo već prve godine ostvarili smo, mogu da kažem, slobodno, zavidan uspeh. Za početak je dobro. Imali smo 4 učenika, 3 učenika iz prvog razreda gimnazije i jednog učenika iz treće. Od njih 4 direktan plasman na republičko takmičenje koje se održava 11. maja u Sremskim Karlovcima ostvarila je Marijana Marjanović, učenica prvog razreda gimnazije sa, mogu mi, dobrih 18 poena i osvojenim 3. mestom. Profesore, vi nekako iza sebe beležite zapažene rezultate, posebno kad su u pitanju ta takmičenja, sećamo se i od ranije, mnogi takmičenja. Imate li neki poseban rad ili prepoznajete učenika? Pa vidite, nije teško kada se dugo bavite ovim poslom, evo ja sam u prosveti punih 15 godina i onda umete da vidite i osetite dete, jednostavno njegove afinitete i da to gajite i razvijate. A sa tim afinitetima prema književnosti došla je Marijana još iz osnovne škole, ona će vam to malo više reći i detaljnije verovatno, jer ako to primetite onda je greh na vama ako ne razvijate definitivno. Znači od vas zavisi puno, ali naravno, najveća zasluga je njihova, to je definitivno. Naravno, sve to ne bi bilo bez Marijane, koja je postigla tako zapažen rezultat na književnoj olimpijadi u Kruševcu. Ja sam Marijana Marjanović, mene za takmičenje iz književnosti pripremao profesor Ljubiša Krasić. Na ovom takmičenju ja sam ostvario 3. mesto i direktan plasman na republičko. Inače, meni ovo nije prvi put da učestvujem na književnoj olimpijadi. Učestvovala sam prošle godine i osvojila 3. mesto, mada se naša opština nije pretragao oko nagrade. Inače, jedino meni. Moram i to da pomenem. Nadam se da ću i ove godine ostvariti još veći rezultat, još bolji i nadam se prvo mesto. Bravo Marijana, mi ti naravno čestitam i očekujemo da 11. ali tako? Da, 11. maja u Sremskim Karlovcima održat će se republičko takmičenje, ono se tradicionalno održava u Sremskim Karlovcima i ove godine. Puno uspeha, Marijana je učenica prve godine, pred njom su tek takmičenje, ali tako? I vidjet ćemo sledeće godine, naravno. Takmičenja su svakako veoma važna, da se nadovežemo na takmičenje koje je održano juče u velikoj sali, odnosno u sali kulturnog centra. Radi se o smotri recitatora, opštinsko takmičenje, tako zapažen rezultat. Jeste. Tradicionalno učenici naše škole učestvovali su na opštinskom takmičenju recitatora. Prvo mesto osvojila je učenica 4. razreda naše škole Ljubica Marinković, recitujući prkosnu pesmu. Mislim da ste svi bili u prilici da čujete i da vidite njen nastup i da ste prosto shvatili na koji način učenica doživjela tu pesmu i mislim da je uspela da svima prenese svoju emociju, što je najbitnije. Pored Ljubice, učenik 3. razreda naše škole, Joviša Janić, osvojio je drugo mesto recitujući pesmu Kada te napusti ona koju voliš. I 3. mesto osvojila je učenica 2. razreda naše škole, Mina Pavlović, recitujući pesmu Kroj. 4. aprila u Trsteniku održava se okružno takmičenje recitatora, tako da se nadam da ćemo i sa tog takmičenja doći sa zapaženim rezultatima. Nalazimo se u odeljenju 4.1 gimnazije u Brusu, inače ovo je odeljenje koje je dalo izuzetan doprinos u humanitarnim aktivnostima koje je podržao i razredni starešina Slavoljub Mihajlović. O aktivnostima koje su preduzete od strane ovih učenika razgovaramo sa Aleksom Milosavljevićem. Aleksa, recite nam kako je sve to počelo i kako se rodila ideja o humanitarnim aktivnostima? Ideja se rodila tako što je nekoliko naših učenika iz odeljenja 4.1 otišlo na neki seminar u opštinu
i na njemu su čuli o teškom slučaju oboljenja Stefana Vukojičića i mi smo došli na ideju da pomognemo koliko god možemo, pre svega zato što je dečko mlad, ima samo 12 godina i iz naše opštine smatrali smo da je naša obaveza da mu nekako pomognemo, jer smo imali dosta te pozitivne energije da usmerimo ka njemu, jer smo smatrali da opština ne može sama to sve da iznese, taj teret je bilo potrebno dosta novca za operaciju. I jesu li svi učenici učestvovali u akciji? Da, cijelo odeljenje je jednoglasno prihvatilo tu ponudu učenika koji su došli sa seminara i onda smo razmatrali o strategiji kako bi mogli da prikupimo što više novca. Da li ste imali podršku od svih nastavnika? Šta je bilo kada ste imali časove? Da li su aktivnosti izvedene samo van časova, dakle u periodu kada nije bilo nastave? Nastavnici su imali razumevanja prema nama, tako da su nam i dozvoljavali da pravimo neke planove, pravili smo planove o tome gdje bi se mogli da prikupljamo novac, čak su nam oni davali neke savete, tako da smo ponekad i časove koristili u tu svrhu i smatrali smo to nije gubljenje časa jer smo ipak radili na nekom višem cilju. Jeste li bili samo u Brusu? Ne, bili smo i na Župskoj berbi u Župi i tu smo isto prikupili dosta novca. U početku odziv bio malo slabiji, ali su posle ljudi se malo privikli na nas i pomogli su nam dosta novčano. Aleksa, reci nam, pored aktivnosti koju si nam pomenuo, da li je bilo i drugih aktivnosti od pokrenutih od strane ovog odeljenja? Da, pomogli smo i devojci Milani iz Beograda tako što smo organizovali jedno knjižno veče kako bi prikupili novac za njenu operaciju i probali smo da što više ljudi probudimo svest o tim opakim bolestima koje odnesu mnogo života godišnje, mnogo mladih života i na taj način smo probali da podignemo svest čitavoj zajednici, da na neki način se svi uključimo u tu borbu za sprečavanje tih bolesti ili za lečenje istih. Evo ono što možemo reći, vi ste jedno izuzetno odeljenje, pored humanosti vas krase i druge uspesi. Konkretno, Aleksa, da čujemo koji su tvoji uspesi u školovanju? Odličan sam učenik. Bila su tu i takmičenja iz engleskog jezika, da čujemo kako je bilo na takmičenju iz engleskog i koje si mesto osvojio. Da, bio sam na okružnom takmičenju iz engleskog jezika i tu sam u ukupnom plasmanu bio po broju bodova 9, odnosno 14, ako se gleda ukupna rang lista. I također sam slao radi na takmičenje sociologije na okružno takmičenje. Međutim, nisam se plasirao u prvih 10 u Beogradu, ali sam zadovoljan rezultatom i profesori su također zadovoljni jer su rekli da zadovoljni su mojim radom na tim takmičenjima. Ti si učenik završne godine gimnazije, kuda dalje? Pa planiram da upišem nešto na bazi matematike i najvjerojatnije će to biti FON. Hvala Aleks na ovom razgovoru i želimo puno uspeha kako tebi, tako i tvojim drugarima. Hvala vam. Ponosni smo naravno na rezultate učenika srednje škole u Brusu. Postigli su zaista zapažene rezultate iz istorije. Sa nama je učenik koji je zabeležio jedan tako dobar rezultat na republičkom takmičenju. Ja sam Matić Miloš, učenik druge gimnazije u Brusu. Prošle godine sam osvojio treće mesto na republičkom iz istorije u Nišu, a ove godine sam se plasirao na okružno takmičenje koje će se održati ovdje u Brusu 13. aprila. Da li je to posebna ljubav prema istoriji ili šta je razlog? Pa u neku ruku jeste, pošto se takmičim od 5. razreda, jedino sam takmičio u 7. razredu, a svih ostale godina sam se takmičio. Tvoje očekivanja vezano za ovu godinu i ovo takmičenje? Pa nadam se da ponovim uspjeh od prošle godine ako najbolje. Sa nama je profesorica istorije koja je upravo Miloša Matović, je li tako, pripremala za ovo takmičenje koje je postigao ovako zapažen rezultat, pa da čujemo i šta ona kaže o ovom takmičenju i Milošu. Miloš je kao i prošle godine, tako i ove godine osvajao opet zapažen uspeh na takmičenju iz istorije, mada nije jedini. Ja bih ovom prilikom pomenula i učenicu prve godine, Jelenu Šljivić, koja je imala maksimalni broj poena na takmičenju iz istorije, a Miloš je prošle godine osvojio treće republičko mesto. Ove godine je imao maksimalni broj poena na takmičenju. Kako je raditi sa ovako dobrim učenicima i postizati ovako zapažene rezultate? Je li to neki problem? Kako prepoznajete dobrog istoričara? Pa dobrog istoričara nije teško prepoznati. Deca koje se interesuju naročito za nacionalnu istoriju su meni posebno draga. Tako da Miloš, ovaj deo takmičenja gde se sada Miloš takmiči je Nemanjić iz srpske dinastije. Tako da je on baš, i on naročito za to zainteresovan i nemamo nikakvih problema. Pored, da kažemo, učenika opšteg smera gimnazije, na takmičenju učestvuju i učenici ekonomski tehničar, ali tako?
Koja si godina i koji si rezultat i gde si se takmičila? Ja sam Danijela Bozovac, četvrta sam godina srednje škole u Brusu. Osvojila sam četvrto mesto na republičkom takmičenju koje je održano pre nedelju dana u Nišu. Na takmičenju je učestvovalo 33 ekonomske škole širom Srbije i mogu reći da sam zadovoljna rezultatom. Međutim, prva tri mesta su oslobođena prijemnog ispita, ali kada sagledam to da je samo poen razlike između mene i treće plasiranog, ja sam zadovoljna ovim plasmanom. Naravno, i mi ti čestitamo, nadam se da i profesorica potvrdiće da je zadovoljna, verovatno su tvoje ambicije okrenute ekonomiji, ali tako? Da, naravno, s obzirom da je ovo predmet koji je moj izborni predmet za polaganje prijemnog ispita, mogu reći da je ovo takmičenje samo jedna dodatna jača osnova za polaganje tog ispita i moram reći da ovo ništa ne bi mogla postignuti bez velike pomoći i podrške moje razredne Lidije. I tebi puno čestitke, naravno, i uspeh ti želimo u nastavku školovanja. Evo, naravno, sa nama je i profesorica koja je pripremala ovu učenicu za ovako sjajan rezultat i ovo takmičenje iz opšte ekonomije, je li tako? Već nekoliko godina unazad održava se republičko takmičenje iz osnova ekonomije, tako da je Danijela postigla najbolji rezultat od svih učenika unazad već 5 godina koliko idemo na takmičenje. Obzirom da su sve tu specijalizovane ekonomske škole sa po nekoliko odjeljenja, nekoliko smerova, smatram da smo postigli izuzetan uspeh iz razloga što imamo samo jedno odjeljenje ekonomske škole i odabrali iz tog odjeljenja najbolji đaka koji je osvojio četvrto mesto, odnosno od mogućih 49 poena izgubila je samo 3, jedan poen je delio od mogućnosti nepolaganja prijemnog ispita na Ekonomskom fakultetu u Beogradu. Od samog osnivanja srednje škole u Brusu 60. godina 20. veka osnovana je i biblioteka. Sa profesorom Aleksandrom Radivojevićem, koji radi u ovoj biblioteci, razgovaramo o knjižnom fondu, novinama i da li su učenici zainteresovani za čitanje danas. Evo, profesore, koliki je knjižni fond? Najpre da čujemo. Knjižni fond je oko 8.500 knjiga i svake godine zanavljamo taj knjižni fond. Naravno, pri tome nailazimo na brojne probleme, međutim, i u ovako teškim prilikama se snalazimo i svake godine zanovimo nekih stotina knjiga, mada bi taj broj trebao da bude mnogo veći, jer je interesovanje i deci i nastavnika za čitanje prilično veliko. Postoje u tom knjižnom fondu, znači, sve ono iz svih društvenih oblasti, života i rada, filologije, književnosti, religije, teologije, prirodnih nauka, društvenih nauka, naravno najviše ima iz književnosti, jer su za čitanje najviše, znači, potrebno je u okviru predmeta srpskog jezika i književnosti upravo ta literatura. Pored knjiga, svakako da radite i na novinama kad je reč o biblioteci i o savremenjavanju. Sada je u ovih dana svakako neophodan internet i vi ste nabavili i jedan kompjuter upravo baš za biblioteku. Da, pa trudimo se da i mi ovde u okviru biblioteke imamo tu savremenu tehnologiju. Skoro smo dobili tu internet vezu, evo i jednog kompjutera. Po nekom razvojnom planu trebali bi još da dobijemo veći broj tih kompjutera, za sada ostaje na tome. Deca su naravno i nastavnici kao i za knjige i za ovu oblast zainteresovani i nadamo se da ćemo i u ovoj oblasti proširiti, znači doprinuti da edukacija dece bude na taj način savremena. Koliko članova biblioteke danas broji srednja škola u Brusu? Pa negde oko 460 članova i gotovo svi nastavnici su članovi biblioteke. Radimo na tome da svi učenici budu članovi. Nadamo se da ćemo to u budućem periodu i postići i ostvariti. Hvala na razgovoru. Hvala i vama. Nalazimo se u prostoriji specijalizovanoj za učenički parlament. Razgovaramo sa Sanjom Ilićević, koja će nam reći nešto više o samom učeničkom parlamentu. Sanja, recite nam šta vi zapravo radite i koje su vaše osnovne aktivnosti? Pa evo, mi smo učenici naše škole, to jest
Ko sačinjava učenički parlament, da krenemo od toga? Od početka, da. Naš parlament sačinjavaju učenici naše škole, to jest iz svakog našeg odeljenja po dva učenika. Ovo je naša učionica koju smo mi jednim projektom sredili, tako da mi ovde organizujemo sve naše projekte i sve ono što mi možemo da uradimo, a to je zapravo sređivanje našeg unutrašnjeg prostora škole kao i spoljašnjeg. Zatim pokušavamo da uspostavimo neku komunikaciju između učenika i profesora na neki malo drugačiji način, sem klasičnih časova, kao i problematike nekih učenika koji možda imaju problema sa nekim predmetom, pristup po tom predmetu, odnosa sa tim profesorom. Član učeničkog parlamenta jeste i Ljubica Marinković. Ljubice, reci nam nešto više o aktivnostima koje ste sproveli. Pa jedna od najvažnijih aktivnosti učeničkog parlamenta sprovedena je 2012. godine, kada smo mi kao neformalna organizacija učenički parlament konkurisali na projekat raspisan od strane Ministarstva omladine i sporta i kao najbolji u svom okrugu dobili budžet od 90.000 dinara. Ovo što vi trenutno ovde vidite, to je u stvari učionica napravljena od tog novca. Ta učionica bila je zamišljena kao prostor gde bi se mi učenici, gde bi mi učenici u stvari kreirali prostor onakav kakav mi želimo, gde bi provodili svoje vreme za rad, za odmor, za razonodu. Danas ovu učionicu koristimo u razne svrhe, koristimo za kucanje raznih projekata, za održavanje dopunskih nastava u smislu da bolji učenici pomažu slabim učenicima, da prevaziđu neke loše ocene i da poprave uspeh u školi. Postoji fotokopir, tako da učenici ovde mogu fotokopirati i štampati svoje tekstove i tako. Od aktivnosti koje ste sproveli u toku ove godine, kada je u pitanju uređenje prostora, šta ste uradili na tom polju? Što se tiče ove godine, počeli smo od nekih minimalnih stvari. Ukrasili smo dvorište, zasadili neko cveće, novo drveće i unutrašnji deo škole ukrasili onoliko koliko smo bili u mogućnosti sa finansijske strane. Ono što smo poslednje uradili bilo je u saradnji sa Kancelarijom za mlade, gde smo se dogovorili da 22. april, odnosno Dan planete Zemlje, iskoristimo da svi zajedno učestvujemo u jednom projektu i da svi zajedno uredimo ne samo školu, već i ceo grad. I to ste uradili, a pored toga pomenula si nam da ste tu da pomognete u relaciji profesor učenik. Da li ima sugestija od strane učenika? Da li vam se učenici obraćaju za takvim zahtevima? Učenici se najčešće teško odlučuju na takav pokret, da li zato što se stide, da li zato što jednostavno ne žele da drugi znaju njihove probleme, ali koliko god smo u mogućnosti, pomognemo uvijek. A da li ima onih kojima pomožete kada je nastava u pitanju, kako bi lakše savladali gradivo? Naravno, uglavnom najbolji učenici iz odeljenja pomažu lošim, tako što održavaju neku vrstu dopunske nastave ovde i tako svi zajedno koordinišemo i... Ljubice, pored toga što imate izuzetne organizatorske sposobnosti, moramo reći da su iza vas i brojni uspesi u školovanju. Da čujemo neke od njih. Pa dobro, ja sad verovatno ne mogu setiti svih, ali napomenuću da sam se tri put kao prva plasirala na republičko takmičenje u Frankofoniji, koje se svake godine održava u Nišu. Sve tri godine učestvovala sam na okružnom u Kladovu i republičko ove godine je sada u subotu. Juče je bilo opštinsko takmičenje u Brusu, smotra pod nazivom Pesniče naroda mog. Osvojila sam prvo mesto u kategoriji starih, to je seniora, i sledeće je okružno u Trsteniku. Ljubice, svaka čast na svim uspesima, samo nam reci kada sve postižeš, kada stižeš da se baviš i van nastavnim i nastavnim aktivnostima. Pa ne znam, uvijek kažem da nekako najbolje funkcionišem kada imam više obaveza. Kad nemam obaveza, jednostavno ne znam ni da se organizujem, tako da mi svakako ide bolje od ruke kada imam više obaveza. Učenik si četvrtog razreda gimnazije, dakle fakultet je već ispred tebe. Tvoji planovi za budućnost? Pa još se nisam konačno opredelila šta ću da studiram. U suštini najuži izbor su mi trenutno marketing na ekonomiji i međunarodni odnosi, odnosno diplomatija na političkim naukama. Francuski jezik je jedan od prvih stranih jezika koji se uči u osnovnoj i svakako srednjoj školi u Brusu.
Jedan od višegodišnjih profesora na koji su mnoge generacije navikle jeste i profesor francuskog jezika Zorica Vidojević. Francuski jezik, zahvaljujući njoj u srednjoj školi, ne da se samo gaji i uči kao predmet, već i na umetnički način, a reč je o frankofoniji, frankofonoj pesmi, frankofonoj večeri. Frankofonija je započela sa svojim manifestacijama tamo nekih 15 godina unatrag, kada su dve devojke otišle po prvi put u Niš na konkurs frankofone pesme. Danas profesor Ratković Bojana i Kostić Jelena. A eto, od tog vremena pa do dana današnjeg imamo te manifestacije i dešavaju se svake godine i ja se veselim i radujem tome. Onaj moment ključni kada se sve to desilo, desilo se upravo zbog vas. Vi volite tu muzičku umetnost i verovatno deca upijaju i to pored ovog opšteg znanja o stranom jeziku kada je francuski u pitanju. Mislim da jeste. Ja imam običaj da kažem da je francuski jezik i za mene francuska uopšte jedna slikovnica koju deca rado listaju. E, ja tako radim sa francuskim jezikom. Za mene čas nije samo puko ispisivanje reči na tabli, nego i nešto više. Pričamo o svemu što se tiče Francuske. Da li je to politika, da li je to sport, da li je to kultura, a i danas ako se kaže kultura, mislim da prvo što padne na pamet nekom jeste zapravo Francuska, kao izvor svega što jeste kultura. Taj prvi moment kod dece verovatno je mojom ljubavlju, silnom ljubavlju koju osjećam prema francuskom jeziku, izazvalo i ljubav kod dece. Te emocije su i kod dece bile prisutne, te su i sama deca počela da se interesuju, da vole, da rade ono što njihov profesor radi i ja se veselim tome. Dugo godina učešća na frankofoniji je iza vas i zadnjih godina postižete uspehe, hoću reći osvajate prva mesta i nagrade. Ove godine gde i šta se održava i ko su učesnici i koju francusku šansonu izvode? Tako je. Ljubica Marinković, maturant naše gimnazije, u subotu 29. u Nišu je u finalu sa pesmom Kase, a peva je Nolwenn Leroy. Učestvuje dakle u Nišu 29. u koncertnoj sali grada Niša. Sinoć je u velikoj sali kulturnog centra Srednja škola Brus priredila frankofono veče. Mnogobrojni posetioci su uživali u recitovanju i izvođenju šansona. Il pleure de mon corps comme il pleut sur mon lèvres. Quelle est cette langueur qui pénètre mon corps? Oh, bruit, tour de la pluie, partirai sur le toit pour un corps qui s'ennuie. Oh, le chant de la pluie. Elle attend d'un souffle coupé par le jour se bat à des vedettes. Les anges partent et vont lire le visage d'un gilet. Entre de la ligne, mon ami Pierrot, prête-moi ta prime pour écrire le nom. Marche de la morte, je vais dans mon lit.
Po završetku programa u holu Kulturnog centra učenici ugostiteljske škole prezentovali su specijalitete francuske kuhinje. Obzirom da je frankofonija i za učenike srednje škole i za učenike osnovne škole, te su tako zajedno sinoć priredili predivno frankofono veče upravo ovi učenici, jedna od učesnica frankofone večeri sinoć bila je i Ana Dačković. Ana Dačković je prezentovala pesmu na francuskom jeziku, ali nam je ona interesantnija još utoliko što je na okružnom iz francuskog osvojila znatan rezultat. O tome, Ana, molim te, više nam reci. Ovako, ja sam 23. marta bila na okružnom takmičenju iz francuskog jezika, osvojila sam drugo mesto i tako se jedina iz Rasinskog okruga plasirala na republičko takmičenje koje će se održati 27. aprila u Beogradu. Da li voliš francuski jezik u toj meri da recimo nastaviš i dalje da ga učiš, imaćeš verovatno ako ostaneš u Brusu obavezan predmet, a ako ne, da li ćeš nastaviti da ga učiš dalje? Naravno, francuski jezik, kao što se i vidi, mnogo volim i naravno da ću nastaviti da učim i dalje, možda čak i nešto na fakultetu u vezi francuskog ću studirati. Da li ti je bilo zadovoljstvo da učestvuješ sinoć u frankofonoj večeri koja je priređena našem građanstvu? Naravno, zaista mi je drago što sam bila deo toga i ovako počestvovana sam što sam među tim recitatorima, pevačima bila ja i eto, drago mi je što me nastavnica pozvala. Hvala Ana, želimo ti puno uspeha. Hvala puno. Ne možemo naravno zapostaviti ni odlične rezultate iz biologije, jer ovi učenici se ipak pripremaju za akademske građanine i neko od njih će verovatno i upisati medicinu, možda i čistu biologiju, pa da čujemo malo o rezultatima koji su postignuti na takmičenjima. Ja sam Radomir Simonović, učenik 4. razreda gimnazije u Brusu. Prošle godine prvi put sam učestvovao na takmičenju iz biologije, imao sam oko 70 poena. Test je bio izuzetno težak, tako da sam zadovoljan svojim rezultatom. Ove godine također sam se plasirao na okružno takmičenje koje će biti održano u Aleksandrovcu. Biće značajno ukoliko osvojim neko mesto kasnije na republičkom, zato što tako ne bi polagao prijemni iz biologije za medicinski fakultet. Evo, sa nama je još jedna učenica koja se takmičila iz biologije. Da, ja sam Saška Pavlović, učenica 4. razreda gimnazije u Brusu i učestvovala sam na takmičenju iz biologije od prve godine. Najznačajniji rezultat mi je bio u drugoj godini, plasman republičko takmičenje. Učestvovala sam i prošle godine na okružnom, u prvoj godini plasman treće mesto na okružnom i sada je okružno takmičenje koje tek slijedi. Saška, tvoji neki planovi, s obzirom, eto, pričamo malo, s obzirom da si učenica maturant, 4. godina, da li imaju veze sa biologijom? Da, ja planiram da upišem medicinski fakultet u Beogradu i ako bih sada postigla neki rezultat na takmičenju, zaista bi mi značilo. Gordana Tatić je sa nama, profesor biologije, pa da čujemo. Pa sa ovakvim uspehom i sa ovakvim učenicima ja samo mogu da budem ponosna, da im se zahvalim što su ovako dobri i što nas predstavljaju u najboljem mogućem svetlu i nas profesore i našu školu u celini, prvenstveno sami sebe. Drago mi je što imam priliku da ih pohvalim, jer oni to zaslužuju, ne samo učenici koji su ovde sa nama, već i svi učenici ove naše škole. I hoću da kažem da su divni i da se nadam da će tako i da bude u budućnosti. Da li oni profesori, ovako sjajni učenici, daju nekakvu dodatnu motivaciju za rad? Naravno, kako da ne. Pa znate šta, kad imate saradnju sa učenicima, kada su učenici zainteresovani, kada žele da uče, žele da stiču nova znanja, profesor ima mnogo, mnogo razloga da da sve od sebe i da im pomogne da uspeju u tome što žele. Jedino da kažem da pored ovih učenika koji su pripremali za takmičenje, da ova srednja škola ima zaista dobrih učenika i van takmičenja. Naravno, kako da ne. Posebno bih pohvalila
četvrtu godinu naše maturante. Divni su stvarno učenici koji jednostavno uče ravnopravno sve predmete. Posebno bih pomenula recimo Bojanu Mihajlović, koja je takmičar ove godine, znači nas čeka takmičenje 13. aprila. I ona će da krene sa nama na takmičenje, a i drugi učenici koji se ne takmiče iz biologije uče, znači pripremaju se za druge predmete, ali ravnopravno, znači ne zapostavljaju ni moju biologiju. Evo, lepo smo čuli, zaista je srednja škola u Brusu rasadnik dobrih učenika, sjajnih takmičara i dobrih profesora. Jedna od brojnih van nastavnih aktivnosti u srednjoj školi u Brusu jeste i novinarska sekcija. Razgovaramo sa učenicama koje upravo rade u ovoj novinarskoj sekciji i evo od Mine Pavlović saznajemo kako funkcioniše, od kada postoji novinarska sekcija i koliko članova, tako kažem, učenika broji. Novinarska sekcija je nastala pre 10 godina i više od 10 godina. Osnivač je profesorka Zorica Vidojević. Sada novinarsku sekciju vodi profesor Krasić. On je glavni urednik. Odgovorni urednik je do skoro bila Katarina Vuković, ali pošto ona otišla i završila srednju školu, sada je odgovorni urednik Jovan Arsić. Sekcija broji oko 10 članova, imamo dva muška člana i to bi bilo to. Jelena Todosijević, još jedna koja radi u ovoj novinarskoj sekciji, koja piše, šta ste do sada izdali, obzirom da znamo da ste imali prezentacije tih vaših književne večeri, da tako kažem, tih vaših radova, šta ste pisali, kako pišete, šta su vam teme, šta obrađujete? Pa ono što je najznačajnije od našeg rada jeste to što smo izdali dve knjige, Eho 1 i 2. Pored časopisa na kojima radimo, inače i izdajemo ih u roku od par meseci po jedan. Šta sadrže ti časopisi? Da li je to proza, da li je to poezija, da li je to osvrt na dnevne događaje, školske događaje? Šta sadrže? Što se tiče sadržine, ona je veoma raznovrsna. Imamo rubriku Učenici pišu, tada možemo i pored te knjige, u tom časopisu zapravo mi objavljujemo i radove učenika koji samostalno pišu. Objavljujemo različite školske aktivnosti, pričamo o tome kako bi učenici bili bolje upoznati u tim različitim aktivnostima, van nastavnim aktivnostima, kako to radimo i na koji način to funkcioniše. Teme iz sveta, da tako kažem. Ono što je zanimljivo, radimo na preporukama filmova, emisija, knjiga, tako da učenici mogu da budu upoznati šta je to što inače se sviđa deci naših godina i upoznajemo ih sa različitim stvarima. U kom tiražu se štampaju ti listovi, da li su dostupni ovde srednjoškolcima koji ne rade u vašoj sekciji, ali žele da pročitaju? Da, dostupni su, većinom je taj časopis besplatan, besplatni su primerci, ali po neki put koštaju i po 50 dinara zbog toga što sakupljamo novac kako bismo malo unapredili taj časopis. Sa nama je i Jelica Janić, još jedna od članica novinarske sekcije. Evo, Jelice, šta je ono što pripremate za dalje? Čuli smo, izašao je Eho 1, Eho 2. Da li pripremate nešto novo? Pa planiramo da izdamo i Eho 3, to jest počinjemo da skupljamo članke, pesme i prozu naših učenika. Tako da u skorije vreme planiramo da, to jest radimo na toj knjizi, to jest Eho 3. Planiramo takođe da unapredimo naš časopis. Skupljamo novac da bismo izdali časopis u boji. Za sad je on još uvek u crno-beloj verziji, ali nadam se da ćemo uskoro sakupiti dovoljno novca da odradimo nekoliko primjeraka u boji. Da li ste dovoljno interesantni da privučete, možda da vam se pridruže još neki učenici da postanu članovi novinarske sekcije? Ali ima interesovanja, ali se javljaju? Pa u suštini ima. Svake godine prikupljamo nove članove, upisuju se učenici koji dolaze iz osnovne u srednju školu,
Ali mislim da se učenici još uvijek plaše da se istaknu, tako da bih volila da ih ovim putem pozovem da nam se pridruže, da, zato što je jako zanimljiv posao i interesantno je jako. Verovatno da jeste, tu i usavršavate maternji jezik, pravopis i ostalo. Koliko vaš mentor, profesor polaže na to? Pa naš mentor, profesor Krasić, izuzetno polaže na to, takođe nam pomaže da rešimo neke naše nedoumice što se tiče maternjeg jezika i da poboljšamo znanje našeg maternjeg jezika. Dramski studio Srednje škole Brus osnovan je pre godinu i po dana. Po učenicima koje vidimo ovde prisutne vlada veliko interesovanje, što znači da u srednjoj školi zaista ima učenika koji imaju talenta i za glumu. Sa Aljošom Đidićem razgovaramo o tome kako je osnovan ovaj studio, obzirom da si od početka u njemu. Pa ideja za sam nastanak tog studija je nastala sasvim slučajno. U jednom razgovoru između mene i profesora Ljubiše Krasića imali smo neko književno veče tu u Domu kulture i vraćali smo se i eto krenuli eto, u neku priču i on je meni ispričao kako su, to jest kako je pre nego što je došao u našu školu Brus, sad ne znam točno u kojoj školi bio, radio sa tom decom Nušićevu predstavu gde je on preradio tekst tri Nušićeve predstave i stvorio jednu dobru predstavu. Ja se tim oduševio i pošto radimo, evo, svi ovde učenici koji su sada ovde, koji su članovi dramskog studija, takođe smo da bili članovi dramske sekcije i znao sam da bi oni bili zainteresovani za tako nešto, tako da sam profesoru predložio da, to jest, prvo sam se sa njima posavetao, pa smo predložili da i mi napravimo eto jedan dramski studio u našoj školi, gde bi eto radili razne predstave sa profesorom. I prva predstava koju smo odradili, to je bila prošle godine, Gvozden Jovanović Very Cool, rekao bih veoma uspešna i po kritikama publike, ajde da kažemo. Izvodili smo je 10 puta u Brusu, u Kruševcu, u Prokuplju, u Gornjem Milanovcu, u Paraćinu, Širom Srbije uglavnom, i svuda su kritike bile pozitivne, bilo je dosta smeha, jer u suštini to je komedija, to je prilagođavanje serije Ljubav na seoski način savremenom trenutku, ide, da kažemo, modernizacije u bacanju tu predstavu savremenih fora, i tekst je preradio naš profesor Ljubiša Krasić. Reci mi, Ljuša, koliko učenika broji dramska sekcija? Pa trenutno nas ima 10 članova ima u dramsku studiju. Prošle godine nas je bilo, mislim, 11-12, pa neki su učenici otišli, došli su novi članovi i eto sad trenutno radimo na predstavi Zajednički stan, odnosno Zajednička gajba, po motivima istoimenog filma Zajednički stan. Takođe, profesor Krasić obradio tekst i premijera nas čeka 4. aprila. O tome će svakako da nam kaže nešto više Nina Živković. Nina, putujete za Kragujevac. Koliko dugo ste se spremali za ovu predstavu? Je li bilo teško? Pa, je li bilo treme? Kako učite tekst? Prvo u Kragujevac idemo sa predstavom Gvozden Jovanović Very Cool. S njom smo se prijavili jer smo već imali premijeru, poslali smo snimak i eto, prošli smo 8 najboljih gimnazija u Srbiji. Mnogo smo srećni zbog tog uspeha jer ipak ući za tako 8 najboljih gimnazija, s obzirom da smo radili samo jednu godinu i da nam je prva predstava, to je stvarno veliki uspeh. Sada ovu predstavu što spremamo, Zajednička gajba, radimo već 3 meseca na njoj, dobro se spremamo, opet je profesor Krasić malo pre radio tekst na savremen način, na te sadašnje fore. Jako smo zadovoljni kako napredujemo i mislimo da će možda čak i bolje da prođe nego Gvozden Jovanović. Malo je, kako da kažem, brže malo predstava, zahtevnija, a u najavi još čim završimo tu predstavu, odmah počnemo sa radom Tri vaške i spremamo do sledeće godine jednu, da kažem, ozbiljniju predstavu, to su Koreni. To zaista jeste ozbiljnija predstava, da. I dosta će se razlikovati od ovih koje su komedije. Dobro, želimo vam puno uspeha, ali sa Jovanom Pavlović ćemo saznati
govoriti i saznati nešto više. Kako se spremate za jednu predstavu? Kako učite tekst? Je li je teško? Je li imate te čitačke probe? Šta kaže profesor? Je li vas usmerava kako iskazati neki izraz u predstavi? Kako napraviti pokret i tome slično? Pa da, naravno, da nas on uči kako da pokažemo neki pokret, mada i mi dosta utičemo u tome i imamo naše ideje, naravno. Usvaja profesor ideje? Da, naravno, da usvaja. Svi zajedno radimo to. Ovaj, prvo počinjemo sa tim čitalačkim probama i to radimo nekih možda mjesec dana, mada i manje, zavisi sve koliko radimo predstavu, da, dok dobro radimo. Onda zatim krećemo na scenu i najbolje se na sceni uči tekst svakako. Je li ima treme, je li ima malo stida, ko će da vas vidi, ko je u publici? Ima malo na početku, ali posle repriza nije to ništa strašno, posle to sve normalno bude. Evo, za kraj da pitam, da li ima neko želju da nastavi time da se bavi eventualno i profesionalno, da li ima želju da upiše možda akademiju? Imamo želju Jovana, koja nije sada ovde, Aljoš i ja. Nadamo se da ćemo uspjeti u tome. Hvala vam puno na razgovoru. Hvala vam. Mnogo bi tog propustili da danas nismo u kabinetu za praktičnu nastavu obrazovnog profila kuvar poslastičar. Ovde zaista divno miriše. A sa nama je profesorica, odnosno nastavnica praktične nastave Vesna Kojić, pa da čujemo šta to praktična nastava podrazumeva. Praktična nastava u našem kabinetu podrazumeva svakodnevno organizujemo i pripremamo razna jela, specijalitete, poslastice itd. To izgleda kao pravi vrhunski kuvari. Tako je, oni odavde izlaze kao osposobljeni, naučeni i mogu sutra dan samostalno da se bave svojom delatnošću. Evo čas praktične nastave, učenici nešto lepo pripremaju, sa nama je učenik. Sava Žarković. Evo da čujemo šta se to lepo krčka u tvom loncu. Pa trenutno sad pržimo meso koje dalje ide za musaku, pa posle ređemo krompir. Pa meso i opet krompir koji ćemo naravno zapeći u rerni i naravno probati. Ali nekako slatkišima se zaista ne može odoleti. Zato smo ovde kod ovih učenika smera obrazovnog profila poslastičar. Sa nama je učenica koja šta priprema? Pripremamo štrudl sa jabukama. Kako to ide? Pa prvo napravimo listnato testo i onda stavimo nadev od jabuka u koji stavljamo i cimet. Vidim da to izgleda lepo, ali tek će biti naravno lepo kad to bude pečeno, ali tako i kad to poraste i dobije onu lepu žućkastu boju koju ne možemo da odolimo, a? Da, probat ćete već. I dalje smo kod ovih slatkiša, nekako su primamljive, ali tako što? Da već čujemo šta ti praviš. Pravimo patišpan za bananu tortu koji je danas na meniju. Ali je to teško? Nije. Za koliko može da se proba? Pa za sat vremena, tako. Kao da se nalazimo u pravom restoranu. Ipak ovo je kabinet za nastavu učenika obrazovnog profila konobar, ali tako. Ti si učenica? Milović Tanja. Tanja, šta ti danas radiš i šta danas učiš na času praktične nastave? Doček gostiju, služenje francuskog doručka. Evo i dalje smo sa učenicima ovog obrazovnog profila, konobar, je li tako? Šta ti trenutno radiš na ovom času praktične nastave? Uslužujem goste. I kako to tebi izgleda? Voliš to? Da. Izabrala si baš ono što voliš? Da. Reci mi šta danas radiš na ovom času? Usluživanje engleskog doručka. Evo ovde pravi profesionalni konobar, je li tako? Da, ja sam Saša Đurić, učenik drugog razreda srednje ugostiteljske škole. Danas se nalazim u kabinetu za usluživanje praktične nastave. Danas nam se vežba zove usluživanje u doručkovonici. Sada trenutno uslužujemo jednostavan doručak koji se sastoji od hladnog ili toplog napitka i peciva. Saša, reci mi, da li ti zaista voliš svoj poziv koji su već izabrao, evo učenik si druge godine? Da, volim svoj, da, upisao sam ovu školu zbog toga što me od uvijek privlačilo, kako kažem, uvijek me privlačio rad na ugostiteljskim preduzećima. Reci mi ovo, da li sebe u budućnosti vidiš u nekom
drugom gradu, u drugoj sredini, velikom hotelu ili kako već? Pa nekim je cilj da budem konobar na brodu, ugostiteljski radnik na brodu. Praktičan deo nastave je neosporno najvažniji u školi. Evo, vi ste danas na času praktične nastave. Šta radite i kako vam izgleda praktična nastava? Da, nalazimo se trenutno u kabinetu usluživanja sa praktičnom nastavom. Danas radimo doček, prihvatanje, smeštaj gosta i usluživanje u klasičnom restoranu. I da li sve možete da naučite ovde na ovom času? Da, da, naravno. Učimo sve i da omogućava nam škola praksu u ugostiteljskim objektima i ovde u kabinetu. Ej, da pitamo tvog druga, gde vi sve idete na praksu? Idemo u Brus, Brzeće i Koponik. I gde ti se najviše svidio? Pa najviše u Brusu. O, a na Kopavniku? Pa da, ali veće promet turisti više treba da se radi. Pa upravo ja to zbog toga pitam, konobar mora mnogo da radi. Pa da, ali za početak bolje da ima manje posla. Ja se zovem Čalić Milen, dolazim iz susedne opštine Aleksandrovac. Upisao sam ovde u ugostiteljsku školu, smer konobar, i svima bih preporučio da upišu tu školu. Ima dosta prakse, odlični su profesori. Pre svega da ovaj kabinet ovako izgleda i da učenici imaju zaista izvanrednu praktičnu nastavu, zaslužni su ovi profesori ovde sa nama. Oni to zaista predano rade, govorili smo o njihovim postignutim rezultatima upravo sa ovim obrazovnim profilom ranijih godina. Oni i dalje nastavljaju da rade punom parom, pa ćemo zato malo porazgovarati sa njima. Evo, sa nama je profesor koji može nešto da vam kaže o njegovom iskustvu i radu sa ovim učenicima. Ovde smo sad u kabinetu usluživanja sa praktičnom nastavom, radimo trenutno rad u restoranu i u doručkovonici. Rad sa učenicima je idealan zato što se trudimo da prenosimo odgovarajuće znanje naše, a i sa raznih drugih teritorija. Sve u cilju da bi stekli što bolje znanje, veštine i praktičan deo da bude što bolje i da bi mogli da rade sutradan, jel? Mislite da su ovi učenici spremni da, evo da kao što neko od njih kaže, da se nađe na velikom preokeanskom brodu i da tu poslužuje elitne goste? Naravno da da, zato što ovde akcenat bacamo na praktičnu nastavu u sprezi sa teorijskom nastavom, tako da mislim da veći deo njih je spreman za rad ne samo na brodu, nego i u internacionalnim hotelima, restoranima i tako dalje. A vi ste im to iskustvo preneli, ili tako? Pa nadam se da da, trudimo se. Pa hteo bih samo da dodam da naši đaci uglavnom posle završene srednje škole svoju karijeru nastavljaju dalje, da tako kažem, i u Evropi ima dosta đaka koji su već na brodu. Jedan za koga ja znam je čak i u Americi, dvojica su u Rusiji, druga dvojica su i kuvari i poslastičari, znači u Moskvi, koliko ja znam, i nadam se da će i ove buduće generacije da nastave njihovim putem. A kako je vaše mišljenje upravo o generaciji o kojoj smo govorili i s kojima smo razgovarali pre par minuta? Pa mislim da su oni na dobrom putu da nastave njihovu, znači, karijeru, što široku, znači da pokažu svoje znanje koje su stekli u ovoj srednjoj školi. Sportske aktivnosti učenika srednje škole u Brusu odvijaju se u sportskoj hali u našem gradu, upravo koja je napravljena 85. godine. Razgovaramo sa profesorom fizičkog vaspitanja Bojanom Živančevićem, koji će nam nešto više reći upravo o tim sportskim aktivnostima školske dece, dakle dece iz srednje škole. Hala baš dugo da kažemo traje. Nažalost, nije se ništa menjalo od tada, ali sve i dalje dosta se dobro drži, dosta dobro stoji, tako da možemo da iskoristimo širo spektar stvari koje postoje ovde u hali i za nas je to hala, tu je i spravalnica sa bogatom opremom, gde deca mogu da iskoriste sve što se tiče gimnastike kao prvo, kasnije i atletike. Dobro smo opremljeni sportskim svim rekvizitima što se tiče lopti za rukomet, lopti za futbal, sve, košarku, da, tako da trudimo se da deci prenesemo znanje onoliko koliko možemo mi kao profesori fizičkog vaspitanja o osnovama rukometa, košarke, futbala i svih sportskih disciplina za koje imamo prostora ovde da radimo. Što se tiče turnira, trenutno je turnir u fudbalu za devojčice i za dečake, danas je finale. Tako da imamo taj, kažem, jedan turnir u fudbalu. Što se tiče drugih turnira, organizujemo i turnir u basketu 3 na 3, pošto je to košarka malo manje zastupljena kod nas, iako i radimo na tome.
Takmičimo se još i u rukometu, u atletici, svako od profesora ima na neki način svoje zaduženje kojim se bavi. Beležite rezultate? Pa da, svake godine imamo ili se atletičari plasiraju na među okružno, svake godine imamo, profesor Miljub Đorđević vodi uvek po jedno ili dva deteta na republičko takmičenje pojedinačno, da li u skoku visu, bacanju kugle, već zavisi od godine. Ženski rukomet nam je godinama unazad bio dobar, imali smo zapažene rezultate u ženskom rukometu, bili smo treći, četvrti, peti na republičkom takmičenju, tako da imamo dobrih rezultata što se toga tiče. Kako je interesovanje dece za sportske sekcije? Pa ograničeno je na neki način interesovanje, prvenstveno što nema puno vremena za rad, časovi traju do pola dva i od pola dva do tri hala naša, tako da ako skupimo sve sekcije onda nemamo baš puno vremena da radimo, ali to vreme iskoristavamo veoma dobro i deca znaju veoma dobro da ga iskoriste, najviše se to igra taj fudbal šta da radimo, ali imamo svih ostalih sportova, dolaze deca. Recite nam, aktivni ste u svom tom vaspitanju i animiranju, kako rekao, učenika, te tako postoji i škola skijanja koja je osnovana ove godine. Pa, zahvaljujući ugovoru koji je opština potpisala sa skijalištem Srbije, mi smo dobili to neko ekskluzivno pravo korišćenja besplatnih ski paseva za svu decu. I onda smo došli na ideju, već ako imamo besplatne ski paseve, zašto mi ne bi kao profesori fizičkog napravili školu skijanja. I onda smo polako krenuli, uveli to u godišnji plan i program rada i naravno, danas imamo, dozvolite mi da ne pogrešim, imali smo preko 60 polaznika samo ove godine. I ja se nadam da će ta škola skijanja već sledeće godine biti sve šire i šire i sve bolje i bolje. Planinarsko-smučarsko društvo je napravilo ove godine i takmičenje, tako da su deca mogli i da se takmiče u skijanju. Tako da, eto, polako, ali sigurno se vraćamo opet, da kažem, na staze stare slave. Iva Simić i Simeon Simić su sa nama. Iva, da nam kažeš malo nešto više o toj školi skijanja. Pa pri srednjoj školi postoji škola skijanja koju vodi profesor Bojan Živančević. Išli smo dva puta do sada, to je bila škola skijanja. Od koje godine ste počeli? Je li ovo prva godina ili od ranije? Prva godina. I voliš da skijaš? Da, volim da skijaš. Jel učite pravila skijanja? Da, učimo sve. Ili tu mora da ide svak ko zna? Ili početnici, ko? Pa, to je škola skijanja, mada idu i ovi skijaši, ali oni imaju drugi termin. Evo, Simeone, reci nam i ti, kako je u školi skijanja, samo ćemo se okrenuti. U školi tamo je sjajno, družimo se, lepo je, skijamo. Jesi ti naučio u ovoj školi da skijaš ili si znao od ranije? Pa, naučio sam u ovoj školi da skijam. Koliko drugara, učenika ima? Pa, ima. Posećeno? Pa, jeste. I gde skijate? Pa, prvi put smo skijali na Jarmu i Karmanu, a drugi put smo, kad smo malo bolje naučili, išli smo na Karman Graben i na Mašinac. I koliko to dugo traje? Od prvog snega do poslednjeg ili kako se organizuje? Pa, jedan nedelj idu skijaši, a drugi idu ide škola skijanja. Nevezano za sport, ali opet za čovečnost, ljudskost i neke velike ljudske osobine je svakako i aktivnost u Crvenom krstu, pri Crvenom krstu, pa su učenici zainteresovani za to i to već traje godinama. Vi ih ovde vodite u srednjoj školi. Šta imate o tome da kažete? Pa, deca su nam, da kažemo tako, humana, ne samo u Crvenom krstu, nema ih samo u Crvenom krstu, imamo dece iz četvrtog razreda srednje škole koje mimo te neke humanitarne organizacije kao što je Crveni krst, rade neke humane akcije, napravili su svoje udruženje, tako da deca kao deca iz srednje škole stvarno imaju veliko srce. A sa druge strane, što se samog Crvenog krsta tiče, taj neki spektar aktivnosti koji mi imamo je najviše oko te neke promocije humanih prava, humanitarnih vrednosti. Nekako smo se najviše bazirali na prvu pomoć i na edukaciju u prvoj pomoći i takmičanju u prvoj pomoći. Postajemo polako, ali sigurno centar BRUS postaje polako, Crnikas BRUS polako postaje centar za delovanje u nesrećama i za obuku ljudi u delovanju u nesrećama što se tiče zimskih uslova. Tako da smo imali sad i jednu obuku nekih ljudi iz Sagoridora 10. Koji su učestvovali i srednjoškolci, upravo je to poen. Učestvovali su naši srednjoškolci kao markiranti, tako da ih
uključujemo apsolutno sve aktivnosti i nadamo se da će neko od njih da kažemo da se da se izrodi da bude u celim tim, u svim tim ekipama i što se tiče i prve pomoći i zimskih uslova i službe traženja i svega onoga što mi radimo u Crnoj Gori. Miloš Nedeljković, učenik treće godine srednje škole u Brusu, aktivista je Crvenog krsta u srednjoj školi Brus. Evo Miloše, reci nam koliko članova ima aktiv Crvenog krsta u srednjoj školi i šta je to što vi radite u okviru vašeg aktiva ovde? Pa ovako, mi imamo članove od prve godine do četvrte i svakog odeljenja po jednog člana ili aktivistu. Mi se bavimo pretežno akcijama Crvenog krsta i pomažemo Crvenom krstu da realizuje svoje zadatke, važbe i tako dalje. Radimo akcije protiv tuberkuloze i svega ostalog. Učimo mlade da prve pomoći i... I neretko ste uvijek prisutni na recimo akcijama davanja krvi kao volonteri. Pa da, ko ima 18 godina iz naše škole daje krv, a volonteri rade postoje koje pomažu Crvenom krstu. Šta je vaš motiv da budete aktivista Crvenog krsta u srednjoj školi? Je li to odraz vaše humanosti od tako mladih godina? Pa da, najviše je odraz naše humanosti, a i pomoć ljudima kojima je to potrebno. Za kraj, da li ste zadovoljni kako se učenici odazivaju sportskim aktivnostima, pre svega onima što moraju na času, a i ovim van nastavnim? Ma kako, nismo zadovoljni, nismo, naše deca su stvarno sjajna deca, sredina nam je takva da imamo stvarno veoma, veoma dobru decu i mi nemamo s tim problema. Učenici srednje škole odigrali su turnir u malom fudbalu, a potom je pobednik turnira tradicionalno odmeravao snage sa profesorima. Bila je to jedinstvena prilika, spoj mladosti i iskustva, meč koji je obilovao lepom igrom i šalom i sve je proteklo, na sreću profesora, u fer i sportskoj atmosferi. Na samom kraju priče o srednjoj školi direktor ove ustanove Vesna Marinković govori o planovima. Očekuje nas mnogo toga. U skladu sa reformom srednjeg obrazovanja opšteg i stručnog, već se uveliko sprovodi eksterno vrednovanje. Nakon dugogodišnjeg perioda samovrednovanja škola, dakle, došli smo do toga da se škole eksterno vrednuju i to prema standardima o kvalitetu rada obrazovno-vaspitnih ustanova. Dakle, vrednovaće se celokupni rad škole. Kako nastavni proces, tako i kompletni život škole, prostor, nastavnici, učenici, radit će se intervjui sa učenicima, roditeljima, nastavnicima i svim zaposlenima. Nama je cilj da se najbolje pripremimo što možemo u smislu opremanja prostora. Mogu da vam kažem da i samostalno sada opremamo pojedine učionice, naši pomoćni radnici sa učenicima i profesorima. S druge strane, ono što je najvažnije u jednoj obrazovnoj ustanovi, a to je kvalitet nastave. Kvalitet nastave koja obezbeđuje i rezultate, zadovoljne učenike, zadovoljne profesore i naravno školu koja je prepoznatljiva po svojim uspesima i rezultatima. Ono što nas očekuje za 3 godine jeste opšta matura, dakle srednjoškolci bi trebalo da polažu opštu maturu i da to bude ulaznica za upis na fakultetu. Dakle, više neće biti prijemnih ispita, to je jedna novina koja će uslediti u obrazovanju. Tako je, to je prema zakonu o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja. Da li će to biti sprovedeno, to je sada pitanje, ali plan je da učenici ovog prvog razreda polažu opštu maturu. Škola je već spremna za tako nešto? Spremna je i radimo na tome da za te 3 godine učinimo sve da naši učenici opet postignu sjajne rezultate kao što su to i do sada činili.
Za kraj razgovora jedna poruka, kako učenicima, tako i kolegama, zaposlenima. Ja sam zadovoljna decom koju imamo u školi i svojim kolegama. Naravno, taj međusobni odnos treba uvek unapređivati i jako se trudimo da insistiramo na timskom radu. Mogu samo da im poručim da u životu uvek imaju cilj, želju i da sve učine kako bi se do toga došlo. Ne treba nikada čekati da nam neko drugi odradi neki deo posla. Dakle, svako kogod koliko misli da može da da doprinos razvoju škole, da to treba i da učini. Naravno, želim im i puno zdravlja, želimo više dece i puno uspeha u narednom periodu i naravno srećan dan škole učenicima, profesorima i svim zaposlenim u našoj školi.